Mogu li otvoriti? Ju, je li to kaktus? Šta moram da radim? Lizati ga? Najgore? A ja ne radim ništa. A ja? Grizem. Ko počinje? Poli, hajde ti. Šta? Pa dobro, možda ipak nije bodljika. Juj, jeste. Hajde, Poli, saberi se. Možeš ti to? Ne, ne mogu. Wednesday, zašto ja? Zato. Okej, zapamtite moj jezik. Poslednji put ga vidite ovakvim. Juj, kako boli. Jadna Poli. A baka ima ideju. Sad ću ti staviti flaster na jezik. E, dođi ovamo. Pa, jel ti sad bolje? Odlično. Sad ja? Dobro, treba nešto da smislim. Tačno, mogu izvaditi sve iglice pre nego što zagrizem taj kaktus. Oho, to nije baš lako. Onda ću rešiti problem drugačije. Zapalit ću ga. Ne brinite, neće vas udariti struja ako niste kaktus. Pritiskam. O, da. A mogu to gledati zauvek. Pogledajte, ovo je ćelavi kaktus. Njega već mogu da zagrizem. Kakav užas! Kaktus nije gori od mamine hrane. Da, može se jesti. Bako, probudi se. A ja ne spavam, ne, ne. Treba skinuti poklopac. Je li to hrana za pse? Vreme za kartice? Poli, nije lepo varati. Wednesday, uzmi. Nemam ništa. A ja? A ližem? A ja? Grizem? Kakav užas! Ne želim jesti tu hranu, ne za pse, a ja sam čovek. Bako, ti si starija, tako da te puštam da budeš prva. Jao, pa dobro. Sad ću brzo uraditi to i zaboraviti. Ju, taj miris je teško zaboraviti. Fuj! To je gore nego mačija hrana. Ej, prestanite da se smete, baki. Hajde da vidimo, Poli. Bije. Okej, probat ću je. Jao, ne mogu. Kako smrdi? Bako, mogu li da ne jedem to? Ne možeš. Uzmi kašiku. Baš ti hvala. Misliš da će mi sa njom biti lakše? Okej, pokušat ću. A znate šta? Sviđa mi se. Jesam li dobro čula? Sviđa joj se? Da, mnogo. Sad ću namazati hranu na hleb i bit će još okusnije. Super, zadovoljna sam. Bako, možeš li mi to svaki put da praviš za doručak? A dušo, imam samo mačju hranu. Wednesday, na tebe red da skineš poklopac. Fuj, šta je to? Wednesday, pa to je šarena torta. Tako je lepa. Kod mene? Ništa. Pa dobro. Ja moram zagristi ovu tortu, odvratno. A ja da liznem? Super, to je bolje nego ništa. Dakle, ja počinjem. Poli, pratim te. Ne brini, samo ću da je liznem. Obećavam. Prelepa je. Poli, stani. Završavam. Još malo ovde. Gotovo, možeš jesti. Čak ni mačka ne bi jela posle tebe. Mislim da će ova torta lepše izgledati. Na tvom licu. Wednesday, jesi li poludela? Znaš šta? Probaj ti tortu. Kako se osuđuješ? Iznervirala si me. Eto ti. Šta? Eto i tebi? Devojke, prestanite. Ne mogu da gledam to. O, počela mi je serija, tačno. Da vidimo. Poli, hoćeš ti da vidiš? Dobro. Jao, kakva lepota. Gledamo kartice. O, baka grize. A ja ne radim ništa, to je tužno. A ja ližem, to nije loše, zadovoljna sam. Onda ja počinjem. Ne, ja ću. Sve ćeš pojesti i neću imati šta da ližem. Želim da poližem svaki sloj.
Pepinja, sada paradajz. To je to, završila sam. Hoćeš nastaviti, Bako? A jao, šta si uradila? Ne, ne mogu. To izgleda gadno. Hoćete dozvoliti baki da ne jede to? Wednesday, Polly? Znači, ne volite baku. Okej, probat ću samo malo. Ju, strašno. Ne, neću više. Šta je? Hoćeš taj hamburger? Izvoli. Rado ću pojesti ovaj hamburger. I dalje je ukusan. O, da, oduševljena sam. Hvala, bako, što si mi dozvolila. Šta je ovde? Mamice, je li to hobotnica? Nadam se da nije živa. Neću ni da je pipam. Kod mene ništa. Šta? Da je zagrizem? A ja moram da ližem. Strašno. Bako, hajde da igramo papir, kamen, makaze. Ko izgubi, počinje. O, to, pobedila sam. Hajde, liži svoju hobotnicu. Joj, kako odvratno. Tako je ligava. Kako da ližem? Tu je neka sluz, bije. Okej, sad ću uraditi to. Plašim se. O ne, moj jadni jezik. Šta je upravo doživeo? Bako, možeš da jedeš prijetno? A šta već? Ali još nisam spremna. U redu, bitno je delovati brzo. Kakav užas. Ne grize se. Hobotnica kao da je gumena. A, napala me. Devojke, skinite to morsko čudovište sa mene. Sad ću ti pomoći. Bako, kako si? Je li sve u redu? A šta ti je sa licem? A šta je sa njim? O, ne. A Wednesday je kriva za sve. Je li vam se dopao naš izazov? Onda ga lajkujte i zapratite naš kanal. Kod nas je uvek zabavno. Vidimo se uskoro. Ćao, ćao!